radi u velikom stilu. Kad otvori oči u maminom krilu, kada zatim počne da hoda i šeta i očima meri sve lepote sveta. Kad počne da troši i uši i oči, kad prvi put padne i prvi put skoči, kad počne da čita i broji do osa, nek sam sebe pita či pogodi ko sam. Pogađačima, što se ne javljaju? Ja. Bravo! Što radite pogađači? Ste dobri? Jesmo. Hoćemo da se igramo malo? Hoćemo. Ajde da se malo igramo pogađanja. Ajde malo da pogađate. Šta sam ja? Hm? Šta sam ja? Šta ja radim? Mislim da sam lekarka. Ali sam lekarka. Zašto misliš da sam lekarka? Hm? A šta ti misliš da sam ja? Ja mislim da te šiješ. Da ja šijem. A što misliš da sam ja krojačica? Zato što imaš automajicu. Samo zato. I zašto još? Ajde, šta još mogu da budem? Ajde, ko još nešto misli? Ja mislim da ti sviraš klavir. Da sviram klavir. A zašto misliš da sviram klavir? Ali imam dugačke prste. Zato sviram klavir? Ne. A šta još mogu da budem? A si ti konobarica? Ne, nisam konobarica. A šta si? Pa pogodite šta sam. Pa što još mogu da radim? Ja mogu da budem domaćica da kuvam? Hm? Mogu, pa tako. Mogu A to možda da budeš i kuvarica? A mogu da budem i kuvarica, normalno. Šta još mogu da budem? Dobro, deco, pošto ne možete da pogodite, hajde da vam malo pomognem. Ajde, šta mislite šta je ovo što sam donala? Krede. Krede? Ajde, hoćete da uzmete, dam, dam. Ajde, dam, dam. Evo tebi. Ko još hoće? Ja. Ajde, brzo da vidimo šta je sad ovo. Ajde da pogodite. Ovo je neki prah. Šta je to? Evo ovo žvaka. Nije mas žvaka. Evo se ovo jede. Ne jede se. Nego šta je onda? Pa to je nešto što ja koristim u svom poslu. To nije ni žvaka, nije ni kreda, ni nedesa. Ja mislim da je ovo lek. Pa ja ne znam da li je to lek. Ajde da vam pomognem da idemo da pogađamo dalje. Ajde, vratite mi to pa ću da vam dam jedan drugi predmet. Ajde, ajde, to sigurno znate. Dobro, ajde se lepo sedite. Idemo dalje da pogađamo. A što je ovo? Ne. Jao, pa znate to? Pa ste bili kod lekara? Ti si doktor. Pa nisam lekarka. Pa jesi ti dobila ovakvu injekciju sa ovolikom špricom? Ne. Nego? Sa malim plastičnim. Sa plastičnim i sa malim. Je li neki mali špric bio? Ovakav. A kome može da se da ovaj špric? Za malo odrasle. A za malo odrasle? Pa dobro, možda može za malo odrasle, ali ipak je malo velik. On nije za ljudi. To je špric za operaciju. Pa dobro, može kod operacije, ali nije za operaciju. A može i vakcina da bude. A može, taj veliki špric služi za ždrebe. Može za mačku, može i za psa. Pošto znate da je ovo špric za životinje, ali još uvijek ne znate koje je moje zanimanje,
Ja ću da vam pomognem. Nešto ćete da vidite, odnosno nekog što će da vam pomogne da znate čime se ja bavim. Ako sad ne pogodite šta, ja ovo stvarno ne znam šta da vam još donesem. Šta mislite? Ja mislim da je to veliki pas Bernardinac. To nije pas Bernardinac. Ja mislim da je to kraljica. Kraljica ima sise. I treba da ima velike rogove. Ti misliš da nema rogove? Dođi da proveriš. Dođi. Pipni, li ima tu nešto? Stvarno nešto ima šeljato. Jeste, to su rogovi. Pa to nije pas, to je muška kravica. Pa to je tele. Da vidimo da li ima sise. Hajde, dođite da vidite da li ima sise. Ili ima sise? Nije. Pa šta je onda to? To tele nije. Jeste, deco, to je tele. I to je jedno muško tele, zato što ima rokčiće, a nema sise. Ali dosta toga, ajde na mesto, ajde da pogađamo dalje. Ajde, pa niste još pogodili čime se bavi. Ja više ne znam šta da vam pokažem još. Šta sam vam sve pokazala? Pokazala sam vam šta sam sve donela. Lekove. I drugu kutiju. Jeste, lekovi. I šta još? I tele. Pa dobro, čime se ja bavim? Da li ti radiš sa onim malim kravicama, bebama? Jeste, ja radim sa kravama i sa malim telićima. Je li istina da se tele radi iz jednog velikog jajeta? Ma ne može, tele se ne rađe iz jajeta. To se pile ili čure, se leže iz jajeta. A da li neko zna kako se rađa tele? Ne. Kako ne znate? Ja znam. Od konja. Ne znaš? Od konja. Ma kako može tele od konja da se rađe? Tele se rađe od krave. Jeste, mama krave rađaju telad i to ćete vidjeti kod mene kad dođete da vidite tamo gdje ja radim. A da li znate kako se rađaju kučići, mačići i sve druge male životinje? Šta rađa pas? Kučiće male, štene, a tako štene. A mačka? Mačići, dobro. Ajme sad recite, a znate kako se rađaju? Kako se rađaju te male životinje? Od hrane. Od hrane? Kako od hrane? Da majke izrastine malo semenka i onda unutra se sve višlje i višlje napravlja ta semenka i kad poraste velika prvo počinje ruke pa onda noge pa je sve tako. Aha, znači ide tako. Mi još ne znamo gde radiš i šta radiš. Pa možda će ovo da vam pomogne da saznate šta ja radim. To su slušalice za krave. Ti si doktorka za krave. Jeste, ja sam lekar za životinje ili veterinarski lekar. Ja sam Bosiljka Aleksandrović i radim u PKB-u na farmi Budućnost. To je farma za proizvodnju mleka, u stvari to je jedna mala fabrika mleka. Ja brinem tamo o zdravlju teladi i krava. Boso, kako si rešila da postaneš doktor za životinje? Pa, deco, kad sam bila mala kao vi, ja sam imala životinje, a sigurno ih i vi imate. To je dosta, sigurno imate i maci i kuci. Ja sam isto imala životinje i volala sam ih jako puno. Kad su bile bolesne, onda sam gledala kako ih leče, pošto sam ja bila mala pa nisam mogla da im pomogu. Kad sam vidjela kako mogu da se izleče, onda sam htjela i ja da postanem isto tako neki lekar za životinje, isto da ih ja lečim. I zato sam kad sam završila srednju školu, upisala veterinarski fakultet, koji dugo traje i koji je dosta težak, traje 5 godina, ali kad se on završi, onda se postane veterinarski lekar. A teško lečiti životinje? Pa jeste teško ih je lečiti, pošto životinje ne umeju da kažu kad ih nešto boli i kad ih nešto smeta i one uopšte one čute i onda treba da se zna tačno šta nju boli
i gde je problem pa da se ona izleči, a zato su one jako dobre. One vole, zavole posle lekara, pa znaju neki put da ga olišu. Ne bojte se, deca, zašto se plašite? Zato što tele čini mu. Pa ono čini mu zato što je gladno i zato što je malo. Treba da se nahrani. Ne boj se, ono ne grize. Ona samo misli od tvojeg prsta da je to još mamina sisa. Hajde daj, daj ti ruku da probaš, vidiš kako ono samo sisa, lepo mu daj prst. Vidi kako ono samo sisa, vidite deca. Ona hoće još da sisa, misli da je to mama pa da mu mama daje sisu. Hoćete deca i vi da vidite kako sisa, a hoćeš ti da vidiš kako... Ti se plašiš, pa dobro, se ti plašiš? Hajde, evo i ti vidi kako ono sisa. Kako sisa, kako su unutra usta, jel ima meka usta, topla, jel ima zubiće, nema. Nema, hoćeš i ti da vidiš kako sisa, daj mu slobodno prst. Ajde, probaj ti, jedno po jedno. Ajde. Gde, šta je Mašo, pa daj mu lepo prst. Pa lepo mu daj, pa što se bojiš? Ajde, Telence. Tako, ono misli da je to mamina sisa, pa bi još da jede. Jao, kolika velika dinarska cucla. Jeste, ovo je velika cucla, ovo je cucla za tele. S ovom cuclom se hrani tele, ono pije iz nje mleko da poraste. Ono treba popije jedno 3 litra mleka pa da bude veliko. Vidite kako ono lepo pije. Hajde dođi da mi pomogneš da ga hranim, dođi ti da mi pomogneš, samo ti. Tako, drži mu, to da lepo pije. Evo, ovako tele pije do mesec dana dok malo ne poraste. A kad poraste, onda počne da jede. Hoćete da čujete kako mu radi srce? Hoćete da čujete? Aha. Ajde da čujemo. Kako? Ko će prvi da čuje? Ja. Plako. Ajde, plako. Ja ću drugi. Ja. Treći. Plako, malo dođi bliže. Šta čuješ? Tika tak. Šta ti čuješ? Dođi malo bliže. Dum dum. Šta ti lutko čuješ? Bum bum. Bum bum. To nije bum bum, nego tika tak. Tika tak, tika tak, tika tak, tika tak, tika tak. Crvene zgrade, to je farma. Tu se nalaze telići i kravice. Ajdemo, deca, da ih pogledamo. Ajmo. Ajde da ih pogledamo. Ima puno krava, ima ih preko 2000. U svakoj od ovih zgrada ima po 240 muznih krava. One daju mleko. Vidite, ove zgrade su lepe. One su nekad, zvale su se štale i nisu bile tako udobne. Sad su one udobnije za krave i zato su od krave daju više mleka. Zašto ovdje ima crno-bel krava, a zašto nema crvenih? Pa zato što se ovdje drže crno-bele, da daju puno mleka, ne drže se crveno. Koliko krava može da da mleka? Pa može da da 18 litara, 20, a može da čak i 35 litara mleka. Evo deca, ova ovdje krava daje 30 litara mleka, do nje daje 16 litara. Svaka krava daje koliko može. Da li ova mašina hrane krave? Jeste deca, mašine raznose hranu jer krave moraju puno da jedu. A to ne mogu sve ljudi da stignu i zato mašine pomažu. Znaš šta je ima unutra? Šta?
da u toj posudi u malim bočicama nalaze se zamrznute semenke. Iz tih semenke se razvijaju liči. Mašo, znaš što su one semenke koje si pomenula u vrtiću? A kako to mama kravi da uđe ta mala semenka u stomak? Kada će karboničari završe sve, idemo sa njima, pa ćete da vidite kako se to radi. Ovo je buduća mama krava. A šta radi ovaj čika? On pomoću one cevčice ubacuje semenku mama kravu. Ta semenka će biti u kravi 9 mjeseci i posle 9 mjeseci krava će da da jedno malo tele. Možemo da vidimo kako se tele rađa. Naravno, ali krave se tele u porodilištu, a to je druga zgrada. Idemo da vidimo. Ponekad teško tele i zato veterinarski lekar mora da pomogne kravi da se što lakše oteli i da donese na svet malo živo tele. Ali ova šarulja se lako teli. Vidite, deco, pogledajte kako prvo izlaze nogice, pa će glavica i tako tele dolazi na svet. Ja ne mogu da kletem. Vidi kako je malo. Kad se tele rodi, najvažnije je da se osuši, da se dobro istrlja svom slamu. To dođe kao u prirodi kad majke životinje ližu svoju mladunčad. A tele se u ovim malim kolicima dovozi u jaslice za teliče. Posle 15. dana, kada tele malo naraste, njemu se za uvo prikači markica, odnosno broj po kome se zna komu je mama krava. Idemo da se da vidimo. Evo, deco, ovde su bebe teliči. I oni ovde ostaju dok god napune 21 dan i onda samo piju mleko dok su ovde. Sada ih vidite? Jel vidite što su lepi, što su mali, što su sve bebe? Ovde su stariji telići. Svako ima svoju porciju, jer kod podele hrane ne sme da dođe do izražaja zakon jačeg. Vidi kao da se ljube. Jeste, to oni jedno drugom ližu njuške, uvek posle ručka, kad se lepo najedu. Evo, deca, ovde telići ostaju do svog četvrtog meseca. Ovde se igraju i rastu, a onda ih počnemo da ih odvajamo. Bičića šaljamo u tov, a kravice gajimo da postanu krave mame. A zašto svaka krava mora da postane mama? Zato da bi dala mleka. Cilj veterinara na ovoj farmi je da svaka krava postane mama. Jedino kad postane mama i kad da tele, ona daje i mleko. Zato se mi trudimo da svaka krava bude mama, pa kad rodi tele, ona počinje mleko da daje. Eto tako vi, deci, imate mleko. Kada ćemo vidjeti fabriku mleka? Sada je vreme da i to vidite, pošto je sad vreme muža. Ujutro i popodne. Ali kravu bole sise dok ova pum? To kravu ne boli. Aparat izlači mleko kao kad tele sise. Mleko teče kroz mlekovod sve dok ne dospe do kada gde se sakuplja i hladi.
Ajde, deco, da vidite koliko ovdje ima mlijeka. I koliko ovdje ima puno mlijeka. Ali ti ili vidiš da hoće? A koliko ovdje ima mlijeka? Pa ovdje ima 1500 litara mlijeka. Svakog dana s ove farme odlazi 18.000 litara za malu decu, male Beograđane, da piju i da rastu. Je lijepo mlijeko? Jeste, ali je hladno. Ja ne volim ni hladno ni toplo mlijeko. E pa, deco, mlijeko je zdravo. Od mlijeka deca brzo rastu i imaju lijepe i zdrave zube. Samo treba da je mlijeko zdravo i čisto. Što je to zdravo mlijeko? Pa zdravo mlijeko dobija se od zdrave krave. Kad je krava bolesna, onda njeno mlijeko ne valja. E pa, o zdravlju krava brinemo ja i moje kolege, veterinarski lekari. Deco, hoće li još neko mlijeko? Ajde, dajte čaše brzo. Pa i svi, ajde. Doktorka, tele iz boksa broj 18 neće da uzme hranu. Jel ima temperaturu? Mislim da ima. Pa to je onda ozbiljno, idemo. A šta kad to boli? Možda ima proliv. Nema da je to ono proliv, nego je nazuba pa ima upalu pluća. E može da se izleči? Može, zato sam ja tu. Sad ćemo da mu damo lekove pa će da se izleči. Ukolika igla. Ja ne mogu da gledam dok se inekcije daj. On je pravi doktor. Ozdravit će deca, ne brinite, lečit ćemo ga još par dana i bit će zdrav. Ajde da vidimo da niješ neko tele bolesno. Ajde da vidimo. Šta njega boli? Pa ne boli ga ništa, izgleda lutko. Samo spavamo, znaš? Pa će sad čekat doktor da vidi šta mu je. Je lep, odi pipni ga malo, neće ništa. Slobodno. Ne bojte li. Tiše, deco. Deco, tiše, ovdje su bolesne životinje. Ne znam da se kalavi, mi smo sad u jednoj pravoj ambulanti, a tamo čeka doktor radi. Ode se leći kućni ljubimci. A kako se zove ta maca? Miki. A šta Miki je boli? Miki nije bolestan, ali mu treba lekarsko uverenje da bi ga mogla voziti na put sa sobom u inostranstvo. Dođe, Pepa. Sljedeći. Dobar dan. Dobar dan, kolega. Koga ste mi vi doveli? Dovela sam Gajcu da vidimo kako se leče domaći ljubimci. Možemo li? Slušajte, kako ne. Hajde, Gajca. Za sve. Opa, ima ih još. Vidite, ova kuca je bolesna i dovedena je da dobije pomoć zdravstveno. E sad da vidimo skupa od čega ona boluje. Hoćete da pogledate svi? Hoće. Evo ja ću prvo vama da okrenem. Pogledajte lijepo. Pogledajte, jeste vidjeli? Crveno oko. Bravo! Pa ti si odlično primetio, ti ćeš da budeš veterinar. Zašto mi je ovo bilo na ustima? Vidiš ti, ona je udarena. I nju boli oko. Sad ćemo mi da isperemo to oko, da stavljamo lekove i kuca će da bude isto kao što je bila pre povrede. E mu to zube pregledam? Jeste, zube mu pregledam, to je stariji pas. Ima nekoliko kvarnih zuba i treba da mu se izvade jer se psima ne blombiraju zubi. Ne, opravljaju. Može da ugrize. Može da ugrize, ali ovo je izuzetno miran pas koji da da mu se radi sve. Zašto mu dajete injekcije? Pas je zdrav, ali mi moramo da ga vakcinišemo, to je zaštita. Deco, isto kao i vi kad pođete u školu, dobijate vakcinu, tako i on sada dobija vakcinu da se zaštiti od raznih bolesti. Čujka, doktore, da li vi imate slatko veliko kuće i da li ga kod kuće lečite? Ja nemam kuće, ali imam tri kornjače male, lepe što šetaju po kući. Jer veterinar ne smije da voli samo jednu vrstu životinja. On mora da voli sve životinje, ne samo domaće, nego i divlje. Vi imate u zoološkim vrtovima
U cirkusima mnogo divljih životinja i one isto tako poboljevaju kao i deca, kao i ljudi, ali ne umeju da kažu. Prema tome, veterinar mora da voli te životinje, da ih razume, da bi mogao da im pruži pomoć onda kada zatreba. Početak i kraj emisije reči napisao Duško Radović. Muziku su napisali braća Vranešević. Kuku! Kuku! Kuku. Dobar dan. Dobar dan. Je ovo televizija Beograd? Da, izvolite. Ja vam producent Milena Nenadović. Da sam ja. Izvolite, Milena, počinite. Hvala. Ovo je Momčilo Kovačević, a ovo je Mika Milošević. Oni su sve napisali što smo mi govorili. Mi smo deci iz dečeg vrtića Stadarli iz Beograda. Skupili su nas iz raznih grupa, kao cveće po polju. Urednik emisije je Biserka Pejović. A šta si ti to uredila? Pa znaš kako je, neko mora da smisli šta je to što deca najviše vode gleda na televiziji. I onda ja to smislim, pokupim sve nas zajedno i onda napravimo emisiju. Sekretarica reže Vesna Rems stanova pa kapu i nikad ne uštine prst. Emisija je muzikom ukrasio Mihajlo Živanović. A za svo ovo šarenilo što je lepo, elegantno, frapantno, ekstravagantno i onako nonšalantno, pobrinuo se naš scenograf Jasna Dragović. Desu mene brodi sve ostalo, sa velikom kamerom snimio je Kolja Đurašković, a sa malom, sa kojom stalno nešto namotava, Milenko Jovanović. Reče pomoću mikrofona i petaljke hvatao Marinko Šoškić. A ton je snimio Dragan Selaković. Sliku, ton i muziku složila je montažer Marija Milivojević. Kola, decu, ekipu, sve je organizovao Milorad Petrović. Daj je ovaj s naočarima. Nas je Otole najviše gnjavio režiser Mika Milošević. On kad kaže stop, onda sve stane. Ajde kaže stop da završimo emisiju. Ajde da završimo. Stop!